domaći. Pa jabuka, šljiva, kruška, tako. Pa domaće, najbolje. Zašto? Pa najzdravije. Evo sad, na primjer, šljive, znači, stigle su. A čitam pre da su dobre, kaže, za vitamine i za šećeraše. Ja nisam znao. Kaže, za šećer dobre. I jedem to sad, sad su lepe. Jabuke su rodile, ali ništa mnogo, ne znam, nije nešto... Znam, imao sam ranije u Petrovaču, ona nešto sva... Suva? Jeste. E sad ovu imam jednu, ona je rodila, kako će biti, ne znam. A imam zlatni delišus. Kidao sam, znaš, meni ja sam dobar prijatelj sa ovim što drži Orašcu, sa Gavrom, Lazarevićem. I on meni rekao, kidaj, znaš, ne valjda, ono bile rodile mnogo. Ja kidao, kad ono poslije nešto i samo opalo, ima sad poneka, ali one su koje ostale stvarno krupne. Pa što se mene tiče, južno je bolje, ali ja više volim ovo naše voće i recimo jabuka, to mi je najdrže voće. Domaći neprskano. Gdje da ga nađem? Imam ga u dvorištu. Imam smoke, kruške i jabuke. I to volite, pretpostavljam da jedete? Od toga i grožđe imam, ali od svega toga najviše volim trešnju. Ali trešnja ova godina je ništa. Baš ni slabo je, uopšte slabo je voće ove godine bilo. A inače neprskano, da. Pa domaće voće uglavnom, sad je sezona šljiva. Breskve stižu, smokve stižu, uglavnom to.